To ćeš ti da se pitaš. Ja da se pitam? Ti meni ostao u Beogradu. Ja da ostao. Pa koliko igrača daje naš klub, koliko igrača daje tvoj klub? Gospodo, molim vas, gospodo. Ostavite se svojih klubova, sad smo reprezentacije. Vojvodina i nije klub. Naravno da nije. Vojvodina je institucija. Najlepši su meni dani, kada ti pobediš, a uz...